Ja mislim da je da su prenosi Skupštine u stvari najbolje mesto da narod sazna šta je stvarna politika bilo koje političke stranke u Srbiji, da u Skupštini Srbije, pogotovo u odborima, se čuju pravi argumenti u političkoj raspravi o svim najvažnijim temama i da se čuje tu mnogo više argumenta nego što se čuje u političkim debatama na televiziji. Zato mislim da su prenosi Skupštine nezamenljiva stvar da narod shvati šta je u stvari tačno politika bilo koje partije.